pomaže Bog. Kakav treba moj odnos da bude prema sestri hrišćanki koja je, čini mi se, pala u gordost? Ćutanje da se nešto ne uvredi ne pomaže. To je čini nadmenijom, a mene čoveku ugodnikom. Da, možda na njene brojne savete ne vredi. Samo još više sebe smatra razumnijom, u sve se razume, u sve se petlja i ima savjeta mnogo. Kad joj ukažem na nešto što me povređuje s njene strane, to je žestoko razgnevi. Uvijek sam joj za svaki naš nesporazum samo ja kriva. Ne smijem više ništa da joj kažem, ko da nemam pravo na svoje mišljenje, a bile smo nekada kao sestre. Kako da se sada postavim prema njoj? Mogu li joj pomoći? Unaprijed hvala. Draga sestro, smirenom čoveku ne smeta druženje sa gordim čovekom. To što kod nje primećuješ da je pala u gordost i što ti to smeta, svedoči da ti sama patiš od gordosti. Stoga, ako želiš da joj pomogneš da se ona izbavi od gordosti, onda moraš najpre da poradiš na sebi, kako bi se ti sama oslobodila te strasti. Upravo na tu strast je mislio Gospod kad je rekao: izvadi najpre brvnu iz oka svoga, pa ćeš onda videti da izvadiš trun iz oka brata svoga. Gordost je to brvno u oku. Ako ona sve zna i u sve se meša i ima mnogo saveta, onda ćeš se smirenju učiti ako trpeljivo slušaš sve što ima da ti kaže, svaki njen savet, svaki njen prekor. Ne kažem da treba sve što ti kaže da učiniš, o tome ipak treba sama da odlučiš, ali svakako treba da je strpljivo saslušaš. Vara te đavo kad ti kaže da će to nju još više gurnuti u gordost. Naprotiv, još više će gurnuti u gordost ako uđeš s njom u raspravu, a rasprava će svakako doprineti i tvoje gordosti. Stoga ti je moj savjet da se s njom ne prepireš ni oko čega. Kažeš da se ona razgnevi kad joj ukažeš na nešto što te povređuje s njene strane. Ako se zaista gnevi samo zbog toga, onda je možda bolje da se od nje udalješ. No pre će biti da joj ti ukazuješ to na pogrešan način. Kako ja ne znam ništa o tome šta je to što tebe povređuje i kako joj ti na to ukazuješ, ne mogu da ti pouzdano kažem da li si joj ukazivala na ispravan način ili ne. Zbog toga ću ti navesti par izmišljenih primjera, pa ti na osnovu njih utvrdi da li si joj pogrešno ukazivala na problem pa se ona razgnevila ili se ona gnevi bez razloga. Pretpostavit ću da tebe povređuje što ti ona daje savete koje joj ne tražiš. Naprimjer, ti kuvaš neko jelo, ona dođe pa ti kaže: što to tako radiš, ovako je bolje. Tebi takav njen savet deluje kao izraz gordosti i ide ti na živce. Ako joj odgovoriš: prestani da mi držiš lekcije, to me povređuje, možda misliš da si joj ukazala na nešto što te povređuje, ali si zapravo ti nju tim komentarom povredila. Jer u tome što joj kažeš: prestani da radiš to i to, ti njoj daješ netražen savet. Ti njoj time držiš lekciju i povrh svega tvrdiš da ona to čini neprestano, pa ti imaš potrebu da joj kažeš: prestani. To je primjer kako ne treba da joj ukazuješ na ono što te povređuje. S druge strane, ako joj kažeš: oprosti mi, sestro, ja sam malo tvrdoglava i možda čak i ograničena, pa mi ne prija kad mi neko govori kako da nešto učinim, ona se najverovatnije neće razgneviti na takvu rečenicu. U toj rečenici nema ništa što direktno nju napada ili optužuje, te ona neće imati nikakve potrebe da se brani ili opravdava. Ako te ona, na primjer, ubeđuje da je nešto istina za što ti smatraš da nije, i to ti smeta, pa joj ti kažeš: kako možeš da budeš tako sigurno u to što tvrdiš, kako ti uvek sve znaš pouzdano, onda ju ukazuješ na pogrešan način i napadaš je svojim ukazivanjem. Ona će onda verovatno imati potrebu da ti to dodatno dokazuje i pokušat će ponovo da ti kaže istu stvar, pa će tebi to opet zasmetati. Ti ćeš verovatno još grublje odgovoriti i tako, malo po malo, ulaziti u sukob i raspravu. Umjesto toga bolje bi učinila ako joj kažeš: ja sam verovatno glupa što tako mislim, ali meni nikako ne ide u glavu to što mi govoriš. Meni se sve čini da nije tako. Na taj način ćeš joj staviti do znanja da si njeno mišljenje pravilno čula,
ali da se ti s tim njenim mišljenjem ne slažeš. Ako pokuša da ti navede neke druge argumente, sve lepo i krotko saslušaj, pa opet ponovi da si ti može biti ograničena pa to ne razumeš i to nikako ne ide u tvoju glavu. Sva je prilika da će ona posle 2-3 pokušaja prestati da ti više govori o tome. Tako ćeš izbeći raspravu i sukob s njom. Ako se ispostavi da nešto što ti ona govorila i ubeđivala te nije tako i da ona nije bila u pravu, onda ju nikako ne treba reći, eto vidiš da nisi bila u pravu. Ma koliko da imaš potrebu da joj to kažeš, gordoj osobi to ne vredi reći. Ona i sama vidi da nije bila u pravu, nema potrebe da joj ti na to ukazuješ. Ako baš nešto hoćeš da joj kažeš tim povodom, bolje joj reci, ti si mnogo pametnija od mene u mnogim situacijama do sada si bila u pravu. Konačno da sam i ja u nečemu bila u pravu, premda sam inače glupa i ograničena. Tako govoreći olakšat ćeš joj da se izbori sa tom situacijom, a da se ne ogorči i ne zainati. Nakon toga nemoj joj više nikad pominjati tu situaciju. Ako ovako budeš uvek s njom postupala, onda će njena sopstvena savest neprekidno opominjati na sve te situacije u kojima nije bila u pravu i u kojima si ti bila u pravu. Bog se gordima protivi, a smirenima daje blagodat. Stoga će ona verovatno zaslepljena gordošću za kratko vreme napraviti nekoliko takvih grešaka i savest će preko njih posticati na smirenje. Tako će ona uvideti svoju gordost i može biti da će se osloboditi te strasti. Niko se ne oslobađa gordosti tako što ga neko nadgovori ili što ga neko rečima uveri da je gord. Smirenje se stiče kroz dobrovoljno trpljenje poniženja, uvreda, oskudice i drugih neprijatnih stvari. Bog koji se gordima protivi čini da gordog čoveka snalaze baš takve situacije. I tako se čovek leči od gordosti. Dobrovoljno trpljenje čini čovek koji je postao svestan svoje gordosti i koji vodi borbu sa njom. Onaj pak koji još uvek nije svestan svoje gordosti mora najpre da uvidi da pati od gordosti, pa tek onda da počne da se bori s njom. A uvideće gordost kod sebe tek kad se u nečemu obruka, kad ispadne da nije bio u pravu u nečemu za što je bio sasvim siguran da jeste. Pritom, te situacije u kojima se obruka bit će najefikasnije ako ga niko za to ne prekoreva s polja, nego samo njegova sopstvena savest iznutra. Stoga nemoj nikad prekorevati tu sestru za situaciju u kojima se ona na neki način obrukala zbog svoje gordosti. Prepusti njenoj sopstvenoj savesti da je za to opominje iznutra, jer gor čovek, kad oseti da ga neko prekoreva za nešto, smislit će bezbroj razloga zbog kojih je on ipak bio u pravu, a taj koga prekoreva je nešto pobrkao. I tako ta situacija prolazi bez ozbiljnog efekta na njegovu gordost. Šta više, ako takav stekne utisak da je svojim dodatnim argumentima uspeo da se izbavi iz te sramote, onda njegova gordost time čak i dobija na snazi, a ne umanjuje se. Ako dakle želiš da pomogneš sestri da se izbavi iz gordosti, onda najpre moraš ti steći veliko smirenje. Inače će svaki tvoj pokušaj da pomogneš samo pogoršati situaciju. Neka ti Bog pomogne da se izboriš s ovim iskušenjem.